mikrofon našem autoru ove ideje koju je razvio, naravno, uz pomoć svojih kolega naše škole i širom Srbije, zahvalio i Pedagoškom društvu informatičara Srbije, koji je uvek uz nas, koji nam daje podršku. Vama želim uspešan sastanak, druženje svim mentorima i pozivam kolegu Momčila Ranđelovića da krenemo sa radnim delom ovog dana.